Srećna nova godina svim vašim gledalcima i sve najbolje u 23. I tako je. Ali, nažalost, vest koja je obeležila novogodišnju noć je situacija na splavu Freestyler, koji je, evo da podsjetimo samo gledaoce koji nisu upućeni, samo nekoliko minuta po ulasku 2023. počeo da tone, gosti i osoblje su se razbežali, ostavljajući za sobom sve stvari. Da li imate informacije kakva je trenutna situacija i šta se uopšte desilo na splavu Freestyler? To ćemo znati kada policija završi istragu, u svakom slučaju u okviru Ministarstva za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu. Postoji inspekcija koja je zadržana za bezbednost plovidbe. Inspektori su izašli na teren, utvrđuju stanje zajedno sa policijom kada bude završen taj izveštaj. Tada ćemo znati ko je odgovoran i kako se to dogodilo. Važno je da u ovom slučaju nije bilo ljudskih žrtava, a u svakom slučaju to je još jedan dokaz da treba mnogo više kontrolisati sve te objekte koje se nalaze na vodi, odnosno da oni treba da ispunjavaju određene uslove, pre svega bezbednosti koje očigledno s obzirom svih ovih decenija kako su postavljeni, kada nije bilo nikakvih maltene uslova, to se očigledno tako dešavalo. Kažemo, u svakom slučaju, znaćemo rezultat. Dobro, evo, takođe, sada bih hteo da u program uključim i našeg reportera, Predraga Žamboka, koji će razgovarati sa Blažom Markovićem, predsednikom sindikata policije i policijskih starešina. U stvari, Predraga, ćemo čuti nešto kasnije, da se vratimo onda razgovoru sa vama. I takođe, vest koju je obeležila decembar, to je iskakanje voza kod Pirota i dan posle incidenta na pruzi. Upravo formirali ste komisiju koja će istražiti sve što se tamo dogodilo, odnosno koja će istražiti zašto je i kako došlo do iskakanja ovog voza, odnosno do curenja ovih tečnog azota, odnosno amonijaka, izvinjam se. Kada bi trebalo u stvari da bude prvi izveštaj? Sačekat ćemo da bi izveštaj bio kompletan, moraju da se uklone sve cisterne, na tome se trenutno radi. Prvo su uklonjene one cisterne koje nisu izletele iz šina, to je već završeno. Sada se vrši pretakanje onog amonijaka koji je ostao u cisternama koje nisu isturale, kako bi se bezbednost i te cisterne vratile na šine. I tada će, naravno, kompletan teren biti i svi detalji biti dostupni inspektorima i tada ćemo znati kompletan izveštaj. Mi očekujemo negde između 7. i 10. da se pruga vrati u redovno stanje i da počnu ponovo da saobraćaju vozovi. To zavisi od toga kojom brzinom će moći da te cisterne koje su iskliznule iz šina vrate. Ono što je činjenica to je da odmah dan, pošto se tačnije te noći kada se tog popodneva, kada se desio incident, ja sam formirao komisiju koju čine inspektori za prevoz opasnih materija i inspektori za železnički saobraćaj koja treba da utvrdi sve činjenice. Kada budu činjenice utvrđene, objavit ćemo izveštaj i budite sigurni da oni koji su odgovorni, ukoliko odgovorni bude, će sasvim sigurno podneti konsekvence koje mogu da podnesu u okviru našeg ministarstva ukoliko su odgovorni za ovo što se dogodilo. Međutim, tu postoji jedan mnogo širi problem i ovo je samo, kažem, posledica tog problema. Kao što sami znate, u naše železnice decenijama nije skoro ništa ulagano od raspada Jugoslavije. I žalosna je činjenica da do 2015. godine godišnje u železnice, u izgradnju novih pruga i rekonstrukciju postojećih pruga, izdvajano, verovali vi meni ili ne, između 10 i 15 miliona evra godišnje. Sa tih 10 do 15 miliona evra ne možete tu uraditi ništa. I pruge su samo propadale i bile sve gore i naravno sve nebezbedni. I to je bio veliki problem i sve do 2015. godine kada je država počela da ulože mnogo više u železnice. Recimo, samo u ovoj godini u železnici je uloženo 392 miliona evra, znači skoro 400 miliona, a nas tek čekaju ulaganja koje su vredna milijarde evra u železnici. Dobro, ali pričat ćemo o tome. Hoću da vas pitam, evo, novac za modernizaciju pruge kod Pirota je, ako se ne varamo, obezbeđen 2018. godine. Ne, samo da vas vratim, da vam kažem šta se tu dešava. Vratit ćemo se o to. Ja sam to prvi saopštio, ja sam najnezadovoljniji time što taj novac nije potrošen. Ali, postoje delovi pruge koji još uvek nisu obavljeni, kad pričamo o celom našem sistemu, gde se vozi usporeno. Ja sam dao nalog, inače, poslednjih dana nove godine, imaju 10 dana rok da to završe, znači do 10. januara će završiti, da se uradi snimak svih delova naših pruga, gde mora da se vozi sporije, zato što pruga nije remontovana još uvek, da se urade nove studije, da se utvrdi nova brzina i da mi donesu koje će mere preduzeti kako bi ta pruga mogla se koristiti.
možda negde treba smanjiti brzinu, možda negde treba uložiti u rekonstrukciju i budite sigurni da ću natjerati Železnice Srbije, odnosno infrastrukturu, da uloži novac, pošto oni imaju svoje lokomotive, imaju svoju službu koja se time bavi, da obnove te delove onako kako bi oni bili bezbedni i mogli da se koriste. I sad dolazimo od toga zašto za ovu prugu, a to je jedna od pruga koja će se rekonstruisati u 2023. godini, to je znači pruga između Niša i Dimitrovgrada, zašto novac nije potrošen. To kad ih pitate, tu imaju 1000 izgovora. Jedan izgovor da je bio loš idejni projekat koji je rađen 2010. godine koji je radio CIP. Drugi izgovor, pa su onda opet raspisali po tom istom idejnom projektu. Drugi, iako su trebali da raspišu tender, da onaj ko dobije tender inovira taj idejni projekat, što je bilo najlogičnije, ali očigledno niko tome nije razmišljao. Drugi im je razlog zato što, ne znam, su čekali tehničku kontrolu i tako čujete 1000 izgovora od kojih nemate odgovor samo na jedno pitanje. Zašto 4 godine niste potrošili novac? I to je takođe pitanje o kome ćemo razgovarati, zbog koje će takođe biti povučene određene konsekvence, jer je meni neverovatno da neko ne povuče novac, da Srbija plaća kamate na ne povuče novac, jer ja bi te kamate naplatio od plate onoga koja je za to kriv. Jer ako nisi bio sposoban da 4 godine potrošiš pare, ne kažem da to mogla se uraditi 2018, a mogu već 2019, 2020, da se završe sve procedure, onda neko treba za to da odgovara. I to je nešto što u buduće zaista neću tolerisati. Ako već ova zemlja obezbedi pare za rekonstrukciju neke pruge, onda ajde da te pare potroše, a ne da se ponašaju kao da to nije ničije i kao da je baš briga da će potrošiti 2022. Evo bi se dolazimo u petu godinu, 2023. godine. Sada je izabran izvođač. I mi ćemo, ja sam imao sastanak poslednjeg dana stare godine sa izvođačem, napravili smo dinamiku i ja se nadam da ćemo do nekog marta meseca, najkasnije aprila, ući u rekonstrukciju pruge, jer verovali ne, njihov plan je bio da to rade tek u junu. Što opet ne vidim razlog zašto bi se radilo u junu. Tako da ćemo krenuti s rekonstrukcijom pruge. To je jedna od pruga koja će biti rekonstruisana. Tamo šta će još biti rekonstruisana? Biće rekonstruisana Niš-Brestovac, koji je takođe se radi, koji je važan zbog obilaznica železnička oko Niša. Pored toga, krećemo sa nastavkom izgradnje pruge, brze pruge Subotica-Novi Sad. Ona bi trebalo da bude završena 2025. godine, pošto Mađari rade svoj deo do srpsko-mađarske granice. 2025. godine imaćemo brzi voz koji će saobraćati između Beograda i Budimpešte, ići će se 2 sata i 45 minuta, što mislim da je veoma značajno, jer svi mi, svi vaši gledalci, svi mi, otkad znamo za sebe, slušamo priču o brzim prugama. Jedini Aleksandar Vučić kao predsednik Republike uspeo da izgradi jednu brzu prugu, za sada između Beograda i Novog Sada, kao što sam vam rekao, za 2025. godine ona će ići do Budimpešte. U narednom periodu ćemo potpisati ugovor sa Evropskom unijom o izgradnji nove brze pruge između Beograda i Niša, tako da ćemo 2028. i 2029. godine imati brzu prugu između Niša i Budimpešte, a onda sledi nastavak brze pruge između Niša i Preševa. Pored toga, završen je projektna dokumentacija za rekonstrukciju pruge, dela pruge Beograd-Bar od Valjeva do Vrbnice. Vrbnica je granica sa Crnom Gorom. Urađena je svojevremeno između Resnike i Valjeva, to je nekih 80 km. Sada čeka preko tih 200 km rekonstrukcije te pruge kako bi tom prugom mogla se vozi 120 na sat. Radit ćemo i rekonstrukciju pruge Stalać Kraljevo Rudnica, to je veza sa Kosovo i Metohije, i čitav niz nekih manjih pruga koje sada možda nisu interesantne ljudima, ali recimo ljudima koji žive tamo jesu. Recimo, radit će se Vrba Sombor, rekonstrukcija pruge, radit će se nova rekonstrukcija pruge prema Pančevo, jer mi sada kada budemo u okviru obilaznice oko Beograda, pošto završavamo 1. juna do Bubanj potoka, radimo nastavku obilaznice do Pančeva, ali ta obilaznica podrazumeva i drumsko-železnički most kod Vinča. Da bi taj most bio u funkciji, potrebno je izgraditi prugu do Pančeva i onda dobijemo i železničku obilaznicu oko Beograda, što omogućava da sav teret sada koji prolazi kroz Beograd, ukoliko nema destinaciju u Beogradu, više ne mora da prolazi kroz Beograd, što će rasterediti Beogradski železnički čvor. Dobro, i to su sve lepe najave za nešto što tek predstoji, ali je li ima nešto što može da trenutno obraduje građane kada su u pitanju železnice? Pa recimo, građane Pančeva i Beograda obradovaće Pan voz, on kreće za 2 dana, danas je 2. januar, 4. januar. Inače, da vam kažem tu istoriju Pan voza. Pre 12 godina ukinuta je veza između Beograda i Pančeva kroz BG voz. Razlog je bio zato što je tada izmenjen zakon i više lokalne samouprave su mogli da plaćaju prevoz samo na svojoj teritoriji.
gori. Tako da je Beogradvoz išao do Ovče i dalje nije saobraćao. Znači, bila velika šteta, zato što Pančevo jeste odvojeno administrativno od Beograda, ali ono je suštinski deo Beograda. I mnogo je više deo Beograda nego neke druge prigradske opštine. Na kraju krajeva do 1941. godine, dok Nemci nisu promenili tu odluku i oduzeli Pančevo, Pančevo jeste i formalno bilo deo Beograda. Prvi beogradski aerodrom je bio u Pančevu, u Jabuci. Pa posle tek tamo na Novom Beogradu, pa posle u Surčinu. Na tome, građani Pančeva sa pravom su tražili da imaju železničku vezu i ja sam inače, dok sam obavio funkciju u Beogradu, insistirao i tražio način sa Srbija vozom da nađemo rešenje da se produži BG voz do Pančeva. Ono što ćemo uraditi, što sam mogao sada da uradim kao ministar, to je da uvedem železničku liniju između Beograda i Pančeva. Pan voz kreće 4. januara, ići će tri puta iz Pančeva i tri puta iz Beograda, to znači imat ćemo 6 polazaka. Vožnja će biti od Pančeva, znači od Pančeva Vojlovice do Pančevačkog mosta, odnosno Dunavskih perona. Tamo će moći da presedaju na gradski prevoz. Trajat će tačno 30 minuta. I rad saobraćaće svakim radnim danom, znači kada je, zato što imate veliki broj studenta i radnika koji rade. Cena će biti 150 dinara karte u jednom pravcu. Ja sam insistirao na tome i na tome ću raditi u narednom periodu da se za studente napravi niža cena karte, tako da ćemo time se baviti. A prva tri dana korišćenja voza, 4., 5. i 6., pošto 7. ne radi na Božić, bit će besplatne. Tako će to biti promotivna vožnja. Tako da tako ćemo povezati konačno Pančevo i Beograd železnicom. Pravo rešenje je proširenje BG voza. Mi ćemo među vremenom povećati broj linije od leta, ćemo kupiti nove garniture za Srbija voz, ali u okviru izgradnje BG voza, a vi znate da pored metroa mi imamo i projekat izgradnje BG voza, koji podrazumeva povezivanje i Lazarevca, i Mladenovca, i Sopota, i Barajeva, i Surčina, i Obrenovca. Već krećemo da gradimo prugu prema Surčinu od stanice železničke stanice Zemun, podrazumevaće proširenje i do Pančeva, kada će konačno Pančevo imati preko između 25 i 30 polazaka dnevno za Beograd i obratno, kao što će imati Lazarevac i Mladenovac, i to je suštinski pravo i jedino rešenje da se Pančevo potpuno integriše sa Beogradom, gde pripada, i da rešimo monopol pojedinih autoprevoznika koji naplaćuju bezobrazno visoke cene karata građankama i građanima Pančeva, da bi došli do Pančeva i koji su koristili situaciju da nema voza, što je inače pitanje za posebnu inspekciju. Dobro, pričat ćemo naravno i o drugim aktuelnim temama, no da se sada vratimo na temu sa kojom smo i započeli razgovor, a to je potonuće splava freestyler. O ovoj temi ovoga jutra govori naš reporter Predrag Žambok i to on ima i sagovornika Blažu Markovića, predsednika sindikata policije i policijskih starešina. Predraže, dobro jutro još jedno. Dobro jutro, Vladimire. U subotu je za malo izbegnuta tragedija na splavu freestyler, a o ovoj temi ovog jutra razgovarat ću sa Blažom Markovićem, predsednikom Sindikata policije i policijskih starešina. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Pre svega da svima poželim, vašim gledalcima, vašim ljudima u studiju, svima koji su zaposleni na TV Kurir, sretno novu godinu. Ono što bi mogli da kažemo za ovaj slučaj, da bi dobila se dozvola putajućeg objekta, mora ispuniti neke određene uslove. Ovde se očigledno radi da je bilo, po meni opet kažem, da je bilo malo više ljudi, ne malo, možda je dosta bilo više. Svako želi da zaradi u toj noći. I mislim da je zakazala inspekcija za kontrolu putajućih objekata. To se mora videti, ne samo tu. Ja sam se uvek insistirao na rukovodeću odgovornost i na komandnu odgovornost kod mene na policiji. Dakle, ovde moramo da vidimo kad je poslednji put došla inspekcija da to proveri. Ne samo ono copy-face, nego da ima. Imaju ljudi koji se bave s time, imamo ljude i u reci koji idu, znači, ronioci koji proveravaju to koliko može da bude dozvoljena teretnost tih plovila. Dakle, u svim segmentima, znači, inspekcije su zakazale u tom obliku. Ne samo kod tog objekta, trebamo da vidimo sve objekte da se provere. Ide, nije na vodi, ide na vodi, imamo sve moguće aparate, imamo aparate za merenje ako nekome procuri voda u stanu, ima tačno aparat koji se izmeri. Ima merenje koliko je struja, koliko je
kako da vam kažem, ona instalacija je ispravna. Znači sve imamo, samo treba da se to uradi i da bi se to dotrlo u red. Hvala vam. Hvala i vam. Inspekcijski nadzor će pokazati zapravo šta se desilo 31. decembra na splavu Freestyler, tako da ćemo ipak pustiti nadležne organe da utvrde šta je bio uzrok potonuća splava. Studio. Hvala ti puno, Predraže, tebi i tvom sagovorniku, a vi svi možete da potražite i sliku, odnosno video na sajtu kurir.rs da vidite kako trenutno izgleda splav Freestyler. No, da se vratimo razgovoru sa mojim gostom, Goranom Vesićem, ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Vi ste u novogodišnjoj noći onako bili prilično vredni. U toj noći, 31. na 1., posjetili ste zaposlene na naplatnoj stanici Vrčin, je li tako, koji su novu godinu dočekali na svom radnom mestu, ali takođe ste posetili i zaposlene na železničkoj stanici Beograd centar. Tako je. Pa ja mislim da je posao ministra da bude sa svojim zaposlenima. I hteo sam da tim svojim posetama novogodišnjim skrenem pažnju građankama i građanima Srbije, kako postoje ljudi, i to su hiljade ljudi u čitavoj Srbiji koji rade i za novogodišnju noć, koji rade i praznikom i vikendom. To su ljudi koji rade u transportnom sistemu, u vazdušnom saobraćaju, u rečnom saobraćaju, u putnom saobraćaju. To su ljudi koji rade u komunalnom sistemu, jer moje ministarstvo je zadužen za komunalni sistem. A to su ljudi koji rade u gradskoj čistoći, u javnom prevozu, u vodovodu, u parking servisima, znači u takvim organizacijama gdje zaista nema praznika i za koje ne postoji vikend, a ne postoji ni Nova godina. I te hiljade ljudi radi kako bi ostali ljudi mogli da slave i da mirno dočekaju Novu godinu, da imaju sve ono što treba da imaju u 21. veku. I moja želja bila da skrenem pažnju na te ljude, prvo da im se zahvalim u ime predsednika i vlade što rade i što su zaista revnosno rade svoj posao i da pokažem ljudima da postoji oni koji rade i da nisu svi, ne dočekuju svi novu godinu sa svojim porodicama. I zato mislim da je bilo važno da se vidi sa njima. Bio sam prvo na naplatnoj rampi u Vrčinu. To je inače jedna od najvećih naplatnih rampi u Evropi. Inače, da znate, kroz naš sistem naplatnih rampi se ostvari godišnje preko 70 miliona transakcija. To znači preko 70 miliona vozila različitih prođe, naplati se, prođu na različite načine. Recimo, pre 10 godina je bilo oko 32 miliona transakcija. Samo govori o tome koliko više sada vozila prolazi autoputevima. A s druge strane, hteo sam da pričamo o tome i razgovarali smo o tome šta ćemo sve uraditi u narednom periodu kako bismo zaštitili puteve i o tome to će biti moj plan koji će izaći u narednih nekoliko meseci u smislu da se kontroliše osovinsko opterećenje, da više ne možete da ulazite na autoputeve sa preopterećenjem, tako uništavate dodatno puteve. Slično smišljamo i za puteve prvog reda, prvog B reda koji su posebno. U narednom periodu ćemo ograničiti kamionima u tranzitu kojim putevima mogu da idu, jer nema svuda u svetu se zna kojim putevima idete u tranzitu, ne možete da idete svuda po zemlji ili uništavate lokalne puteve kao što se sada dešava. Tako da će tu biti novih mera. I ono što, zeo sam naravno da dođem i do železnice i da se zahvalim železničarima koji rade i koji su i tu noć imali vozove i imali su i ujutru, tako da im odnesem da večeramo zajedno i da im poželim srećnu novu godinu.